Bok, pozdrav svima. Dobrodošli u Delimano. Kuhaj peci svima recipe Hungry Mila. Ja sam očito Hungry Mila i danas je opet, kao što ste već navikli, sa mnom moj gost, a danas je to prekrasna i predraga Nela. Nela, dođi mi. Dobrodošla. Drago mi je jako da si mi došla. Ja sam isto jako sretna. Za razliku od svih dosadašnjih, tebe sam odlučio malo onako konkretnije nahraniti. Zaposliti. I zaposliti zapravo, da, to si isto dobro skužila. Valjda te količina namirnica odaje sve. Opet su nam partneri Delimano Multifresh i nova linija Delimano 5 Star suđa. A mi ćemo danas raditi neku verziju voka. Okay. Znači, imat ćemo puno povrća, imat ćemo piletinu, kao na dodatak malo mesa ipak, imamo noodlese i poslije ćemo napraviti jedan umak od kikirikija, čilija, malo limete, malo džumbira i soja sosa, naravno. Meni ti se to sve jako sviđa. Odlično. Onda, ako ti se toliko jako sviđa, gulilica tvoja je tu, moja je tu. Koliko često kuhaš, Nela, zapravo? Pa, u biti, kad god imam malo više vremena, najčešće vikendom, ako zovemo naš obitelj, prijatelje i to. Oh. Ovako preko tjedna... Onda se pozivam i ja kao... Pa, evo, pozvan sam. Može, ne, odlično. Odlično, već sam pozvan. Dobro, ja ću donijeti desert ili nešto. Može. Papriku ćemo isto očistiti. Evo, ja ću jednu, ti možeš drugu. Kako ti čistiš papriku? Jel samo ovako kao napraviš kruh? Ja ti znam ovo. Znači, pukne mi. Wow, nešto sam naučila. Ček da vidimo. Ali ono, možeš malo silnije. Ja ću, to, bravo. I onda ti je ostalo ovo unutra. Da, i ja ti je onda obično samo rastvorim. Ajde, predobro. I izbacim ovo. Vidiš. Možemo još izrezati ovo i onda ćemo krenuti s pripremom. Okay. Sada ćemo krenuti pripremati wok. Zapravo, kad smo pripremili sve namirnice, prvo ćemo piletinu prodinstati. Može. Piletinu ćemo onda izvaditi van, a onda ćemo nakon toga krenuti s povrćem. Okay. I sada kad nam se zapravo... Krenut ćemo od tvrđega. Krenut ćemo, prvo ćemo staviti mrkvu. Onda ćemo dodati poreluk, papriku i na kraju tikvice. Tikvicama treba stvarno najkraće. Evo, draga Nela, naš wok je gotov. Povrće nam se lijepo izdinstalo. Umiješat ćemo sad ono od prije pripremljeno. Može rezance i piletinu. I još ćemo pripremiti umak. Za umak će nam biti potreban multifresh. Odvojit ćemo samo odmah vrh. Da nam ti ubaci jednu do pola kikirikija. To ćemo ovako. Ćemo skupa. Može. Onda ćemo uzeti... Voliš ljuto? Volim. Onda ćemo malo više, evo. Ti si ipak gošća. Po želji. Meni ti samo smeta češnjak i čak jela bi češnjak. Soja sosa ćemo staviti. Sve ovo malo ostalo. Ćemo. Može. Volim probati novo. Malo ćemo džumbira staviti. To me baš zanima kombinacija. Tako. I limetu. Dobro ga zatvorimo, okrenemo na blendanje. Evo, zapravo smo dobili kao nekakav začinjeni kikiriki maslac. Jel ga. Možemo kušati malo. Osjeti se i džumbir. Sve se osjeti. Ljutkasto. Super. Sve. I moja zamisao... Još kad staviš, kad razblažiš to sa ovim... Sa svim. Moja zamisao serviranja ti je ovako. Slušam. To. Dvije zdjelice, ja ti, vilice, malo voka, mislim malo. Količina su diskutabilne. Umak po vrhu. Cheers. Ja ti sve promiješam, da mi umak dođe sa svih strana. Ajme mljac. Onda. Opa. Fina? Znaš koliko sam ja sretna što ću ovo sad raditi doma? To mi je tako drago. I drago mi da si mi bila. Meni je jako drago. Ajmo, da sam došla, navali. Da sam naučila svašta nešto novo, a pogotovo ovaj recept.